Dokle više prašina pred vašim vratima? Ne samo prašina, ne može ni roba da mi isti. Pa ne, ja kad sam dolazio, to je sigurno 2 meseca i više. Pa ima 2,5 meseca. Da. Pa šta kažu kad... Ja sam digla ruke. Hm? Ja sam digla ruke. Kako? Pa eto tako. Mora volja da postoji. Ma ne, kad ne kažu volju ja imam, nego ne mogu, ne može ni roba da mi... Znači vi ne verujete da će ovo skoro? Ja ne verujem. Iz mnogo razloga. Hajde da reklamiramo kako se zove prodavnica. Kupujte niško pivo. Hm? Nina 20. Ćao. Hvala puno. Prijatno. Brzo, brzo. Hajde da te vidim. Hajde da te vidim. Nemoj da me zgaziš samo. Ono bi bilo dobro da me zgaziš. Ćao. Ovo si Miško. Give it in!